Troje članova porodice Simić pronađeno je mrtvo u svojoj kući u Vraniću u blizini Beograda. Prema do sada dostupnim informacijama radi se o ocu, majci i sinu, a beogradska policija u ovim trenucima obavlja uviđaj. A u Vraniću je i naš kolega Darko Jeftić. Darko, prema onome što ti sada znaš, šta se zapravo dogodilo u kući Simića? Porodična tragedija ovde u kući Simića, u ulici Dragiše Jelića u Vraniću. Naime, kako smo do sada uspeli da saznamo, obzirom da uviđaj u kući i u dvorištu još uvek traje, kao što vidite iza mene, radi se o tome da je sin ubio oca i majku, a potom izvršio samoubistvo. Nezvanične informacije nam govore da se radi o psihičkom bolesniku koji ranije imao problema i sa roditeljima, ali i ovde sa komšilukom i da je verovatno nedostatak terapije ili šta već drugo dovelo do toga da ubije roditelje. Tela je pronašao njegov brat koji je došao iz Železnika danas popodne da obiđe roditelje i brata. Nije mogao da uđe u kuću, razvalio je vrata i zatekao tela roditelje i svog brata. Policija još uvek vrši uviđaj. Komšije su tu, niko od njih ništa nije primetio. Raspitali smo se kada su poslednji put videli svoje komšije, obzirom da se još uvek ne zna ni tačno kada se ovaj zločin dogodio. Poslednje što smo uspeli da saznamo je da su oni viđeni u ponedeljak, tako da još uvek ne možemo da utvrdimo kada se ubistvo desilo, a niko od komšija nije ništa ni čuo, a i oni pretpostavljaju da je u pitanju da je sin koristio sekiru prilikom ubistva roditelja. Toliko za sada sa informacijama, a više informacija o ovom zločinu imaćemo u vestima u 11.